među šljivama. Srbija među šljivama. Srbija među šljivama. Poštovani gledalci i slušalci, ja sam Aleksandar Mihajlović, a vi na Radiju 2M pratite emisiju Srbija među šljivama. Dobrodošli. Ovih dana se sve više zahuktava naša predizborna atmosfera, iako je zima, doduše još bar u Beogradu, ne u pravom svetlu, osjećamo veoma veliku vrućinu zbog svega šta se događa na izbornoj pozornici, ali bogami i na više ratišta širom sveta. Dva su najaktuelnija na Bliskom istoku i Ukrajini, međutim nisu jedina koje mogu da poprime kapacitet za prerastanje u nešto mnogo, mnogo krupnije i opasnije. Međutim, na našoj političkoj sceni se događa ne svakidašnja predizborna kampanja, događa se nešto što je nezabeleženo u istoriji izbora i u Srbiji i onoj u vreme kraljevine i posle toga u svim fazama stvaranja i života Jugoslavije. Predsednik države kao član njene stranke staje na čelu agresivne kampanje pred ove izbore. Iako nije predsednik iste. On obilazi mesta, to neko plaća, ne znam ko, a vodi izbornu kampanju, nije predsednik svih građana Srbije. Sada se ne održavaju predsednički izbori, već samo parlamentarni, i to ne na čitavom delu teritorije, što je neustavno, ne ni u svim opštinama na lokalnom nivou lokalnih samouprava takođe. I to daje jedan dokaz dodatni da su izbori neustavni. A izbog mnogo čega drugog, o tome smo jednom govorili, pa nećemo da se ponavljamo. O čemu priča u toj agresivnoj kampanji predsednik, jer on je desetak puta dnevno po televizijama sa razno raznim spotovima, nastupima i tako dalje. Ima neograničeno vreme za sve. Uglavnom puca na penzionere i mlade. Obećava sve i svašta. Uvek su obećavali za posle mandata neka lepa vremena, nikako da dođu. A sada posebno naglašava, možda i zbog naše kritike novim talasima, da će u toku mandata da bude na kraju tog mandata 2027. godine prosečna plata 1400 evra, prosečna penzija 650 evra. I sada to treba da zvuči fantastično, nema bolje, nikad bolje i tako dalje. Međutim, predsjednik nas gleda u oči i otvoreno govori, ali mi to ne vidimo, ne čitamo između redova, da će da pljačka penzionere. Nemilosrdnije nego do sada. Penzija treba da bude prosek 85% plate. U Americi je 91% plate. Od tih 85% koliko je nekada bilo, sada smo došli sa ovim, kako je predsednik najavio, da bude nešto nezapamćeno u našoj istoriji, svega 46,4%. Dakle, ako bi bilo 85%, prosečna penzija, prosečna, treba da bude 1190 evra. Pa to je 540 evra razlike. Samo 1.600.000 penzionera da računamo, pa to je 860 miliona evra mesečno, 10 milijardi evra godišnje. 10 milijardi evra godišnje. 4 godine 40 milijardi evra ukradeno od penzionera. A onda pred izbore dobit će po 100 evra. A sada vi izračunajte 48 meseci, 4 godine, prosek po penzioneru 540 evra, koliko je to? Koliko je to? Pa to je po svakom penzioneru preko 20.000 evra. A mi onda skačemo od sreće, dobili smo vitaminčiće, dobili smo
parizerčiće, dobili smo 10.000, 5.000 džak kupusa, dobili smo 100 evra. Skačemo od sreće. I onda se glumata uspešnost, grade se putovi od tih para po tri puta većoj ceni nego što jeste, tu se neko debelo utaljuje. I gradi se mnogo toga na račun proizvodnje. A sve uvozi. Mi ni za šta više nismo sposobni. Dakle, govori nam se otvoreno. Otvoreno, kažu, pljačkaćemo vas. Ako glasite, znači to ste potvrdili. Rekli smo, bit će prosječna penzija 650 evra, a to što treba da bude 1100 i kusur, to nije bitno, to ćemo mi znalački da potrošimo. Govore nam direktno, recimo, evo, Čeda Ivanović se vratio na političku scenu, odmah je dobio 10.000 i kusur potpisa, kažu da mu je to neko dao, ne znam ko bi to mogao da bude, da bi glumio lažnu opoziciju, da bi oduzeo određene procente od prave opozicije, jer očigledno je od opozicije, od onih koji su novi na političkoj sceni, a to je ona lista Mi, glas iz naroda, treba da im oduzme neke procente. Jer u panici su. Nisu sigurni u svoju pobjedu kao što su do sada bili. Uz sve mahinacije koje se pojavljaju. Evo, prijatelj mi je poslao sinoć sliku, dva poziva za njega, za glasanje, i dobio je dva poziva. Jednom je pod rednim brojem, čini mi se 207 u biračkom spisku, drugi put 209. Tamo gde glasa. Dakle, mogao bi da glasa dva puta. I koliko je onda takvih? Da li je to jedini slučaj u tih 5-6 miliona? I kako to da se toliko razlikuje popis od biračkih spiskova? To je jednostavno nejasno. Evo, objavljuju nam i podatke i spiskove da dolaze naručeni glasači iz drugih republika. Da glasaju i u Novom Sadu, i u Beogradu, i po raznim mestima. Koji će biti, eto, na brzinu prijavljeni, već su prijavljeni, verovatno, morali su da se zaključati birački spiskovi do određenog datuma. Ali nam otvoreno govore. Ali šta nam kaže Čeda Ivanović? On se javio selfijem sa granice, kaže, evo idem kod Kurtija na Kosovo i Metohiju. I sada, narode, glasite za mene. Ja sam vam rekao sa kim ću da sarađujem i čiju ću politiku da vodim. A vi budite naivni pa za mene glasite. A ja kad saberem glasove sa onim kom je uručio poziv da se javim za izbore, pa ćemo sigurno pobediti. Pazite, ako uđe u parlament, on će reći sa punim pravom, pa ja sam pred izbore jasno stavio do znanja sa kim želim da sarađujem, a znamo kakvu politiku vodi Kurti. Znamo zašto je on zahvalan Čedi i tadašnjim njegovim kompanjonima koji su ga oslobodili iz zatvora. On je u Nišu bio na 15-godišnjoj robi. Posle 2,5 godine, ja mislim, oslobodio ga je tadašnji predsednik Savezne Republike Jugoslavije Vojislav Koštunica. Ali nešto je oslobodio njega, teroristu, nego oslobodio 2.500 terorista. Umesto, to mora da se ponavlja stalno, da je zamenio, ako već hoće da ih da, za 2.500 zarobljenih Srba. Nije, on je poklonio đutore i kaže, izvolite, imate 2.500 Srba za rezervne ljudske organe, i to su oni uradili. On to nije rekao, ali praktično je dao priliku i šansu da se tako postupi. Tada ga je hvalila do iznemoglosti, a ko bi drugi, nego jedna od onih koja se zalaže za komadanje Srbije, za pljuvanje po Srbiji, Vučo, ona je tada bila predsjednik neke jugoslovenske asocijacije pravnika, ja ne znam da li još uvijek postoji ta asocijacija, ali govorila je da je to jako dobro, da je to mudro, da je to pametno, i koliko je to bilo mudro, i koliko je sve skupa mudro postupio Koštunica, i Đinđić se ogradio bio u to vreme od toga. Vidimo šta se događa sada na Kosovu i Metohiji, gde se proganjaju Srbi.
Ali eto, naš predsjednik u svojoj izbornoj kampanji kaže, bitno je da vodimo računa o ljudima. To je najglavnija stvar. Briga za ljude je važnija od bilo koje matematike. E pa, Boga mi, ova matematika koju smo rekli je veoma važna. 540 evra prosek po penzioneru mesečno. Dakle, nekome 600, nekome 700, nekome 400, nekome 300, ali prosek 540. I ta matematika nije bitna. Mi ćemo vam od toga 10 ili 20% vratiti od jedne mesečne pljačke, a 48 meseci, puna šaka, puna kasa, puna kese, onda ćemo da glumimo punu kasu. A dugovanja ne plaćamo. I te kako ima velike dugove država, i te kako je upregla pravosuđe u svoje ruke, dizgine, da presuđuje ili ćuti, da se ne bi iz te kase sve odlilo na štete koje pričinjava država i poljoprivrednicima i penzionerima, koja je pljačkala i javno, ovo sa što pljačka je tajno. Ali narod to neće da vidi. Neće da vidi i ne vidi. Ali eto, rečeno je, ovi izbori sljedeći tek za 4 godine. Pa posle toga im više i ne treba. Ne treba. Ovim tempom zaduživanja Srbije, ovim tempom rasprodaje, ako se još uvali tu i metro, veličaju ga, u ovoj situaciji, kad u svetu počinje recesija, kada će biti galopirajuća inflacija na mnogim krajima, ako ova glupa politika sankcija, samo sankcija, navodno Rusiji, se produži bar još godinu dana, onda će to biti katastrofa. A mi ćemo da pravimo metro. Iz kog projekta je istupio građevinski fakultet? Zašto? Zato što je bio tako dobar projekat. Ili su shvatili neke stvari. Pa ako se jedna mala željeznička stanica Prokop gradi skoro 30 godina, pa 20 i kusu godina, pa taj metro će da se traži da se gradi 280 godina. Pa to će da nas košta 2 milijardi nešto evra, nije ni počeo, već je 6-7 milijardi. Pa to će da nas košta 300 milijardi za toliki broj godina. Pa ko će to da vratimo? I kako da vratimo? Pa znate šta je uradio Zelenski sa svojom državom? On se zadužio između 400 i 500 milijardi ovo što su mu davali navodno pomoć za rat. Misle to oni dele džabe. Preko 500 milijardi dolara je dobio u oružju, u parama. To nije za džabe. To su krediti. A plus plan neki, projekcija, neka procena, da za obnovu Ukrajine treba preko 400 milijardi dolara. Pa to je znači 1000 već. Pa bit će 2000. A 300-500 hiljada ljudi mu je nestalo za sva vremena. Na desetine miliona već otišu u inostranstvo. Zašto se sada pojavljuje neka sumnja u njega i često se puta govori pustit će ga Zapad niz vodu i Ukrajinu? Pa neće da pusti Ukrajinu. Ali možda će Zelensku, zato što shvatuju da je on običan glumac koji je završio svoju ulogu, previše postao alav. Neke procene kažu da ima već blizu 4 milijarde dolara na raznim računima, da kupuje jahte od po 78 miliona dolara. Čak neki dan njegova žena kaže, ej, mi ćemo da idemo, tražila sam od mog muža, da idemo mjesec dana na odmor. Negde, na odmor, mjesec dana da ide. Dok deca tamo već i starci krvare. Prosek u brojnim brigadama ukrajinske vojske starosti 54 godine. Mladost im je poginula ili pobegla. I sad osposobljavaju decu iz vrtića i prvog razreda osnovne škole i drugog da nose uniformu i da ratuju. Zato je on dosadio, njima je odgovaralo dok je glumio nekog vojskovođu, ali pošto je postao veoma alav i
shvatili su da je ogromna većina para i oružja svega završila ili u džepovima ili na crnom tržištu, pa opet u nečijim džepovima, dobili su crveni karton i u američkom senatu, a i u brojnim državama Evrope, da šalju tu navodnu pomoć. Vide da on ne može da pobedi, bili su spremni da ulažu i mnogo više i da stvarno i ulažu, jer zaduživanjem, kako bi to Ukrajina vratila? Prirodnim resursima, pre svega oranicama, na milione hektara bi morali da daju. I brojne druge prirodne resurse, pre svega energetske sisteme. Bila bi Ukrajina potpuno kolonizowana. Ali kada su shvatili da tamo gde bi trebali da dobiju i zemlju i ostalo, neće moći da dobiju, da Ukrajina gubi praktično rat, onda su sada počeli da se povlače i da ističu u prvi plan neke druge, recimo njegovog glavnog komandanta vojske, založnog. I taj založni jeste sa autoritetom. Jeste uživa mnogo veće poverenje naroda. Ali ti NATO lobisti, NATO propagatori koje NATO plaća, a u raznoraznim asocijacijama ovde, udruženjima, centrima, institutima, milion evra im godišnje daje, odnosno dolara ili evra, zavisi koja država je u pitanju i ko je to, taj centar organizovala i finansira. Dakle, oni govore kako Zelenski pobeđuje, Ukrajina pobeđuje, Rusija je propala i ekonomski i svekoliko na geopolitičkom planu. A evo Putin ode na raznorazne velike sastanke i u Emirate i u Saudijsku Arabiju i sastao se sa predsjednikom Kine. Sve muslimanske države su dva puta u zadnjih godinu dana dolazile na teritoriju Rusije na samite. Išao i Putin, išao i Lavro na OEPS u Ohrid. Evo sada moj predsjednik Irana sa delegacijom bio u Moskvi. Dakle, razgovaraju o mnogim pitanjima. I taj BRICS moćno raste. On ima već svoju banku preko 230-250 milijardi dolara, evra u toj vrednosti, ali u svojim valutama. I još je da poraste i na 1000. Dakle, ne gubi, ni ekonomski, niti geopolitički. Ali upravo ta takva plaćena propaganda, koja je bila zanimljiva do početka, ajde, kontra ofanzive, sada uništava u stvari Ukrajinu. Daj jednu lažnu sliku, eto, veruj u nas, pa to se događa, mi to sve ne vidimo. Daj da izdržimo još malo do kraja. A ginu na stotine dnevno. Ostaće bez mladosti, bez resursa i sa ogromnom hipotekom dugova za brojne buduće generacije. Ali svi ti ratovi što duže traju, pokreću velike migracije. To su velike opasnosti za socijalne bombe, kako je to kažem, i nemire širom Evropi i sveta, jer ova recesija vi dugo traje, problemi dugo traju, na stotine hiljada firmi je zatvoreno, 2 milijarde ljudi je ostalo bez posla. I šta mislite, šta će biti sad među oni koji su bez posla i oni koji su na poslu? Dogovor, u redu, radite vi lepo, mi ćemo da živimo od vode, vazduha i ljubavi. U takvoj situaciji i lovu u mutnom, kažu riba su u mutnom lovi, ta takozvana svetska vlada vidi svoju šansu da se pojavi i da reši situaciju. Ali onda će morati svi da slušaju. Njih ne interesuje brojno stanje, do milijarde dosta. A ne kako su predvideli i plaše tako svet da će biti 2070. godine, 75. negde preko 100 milijardi. Na zemljskoj kugli ima prostora za 100 milijardi ljudi, za više, da lepo žive, ali da se racionalno troše bogatstva.
da se ne agresivno, nego racionalno troše prirodni resursi. Da se ne gomilaju bogatstva, kao deda Baja. Šta će ti to toliko? Kao što sada mogu 15 puta da to uništim, ja mogu tebe 78 puta. Pa dovoljno je prvi put. Prvi put. E tako i ovo. Imam sve, ali imam 90 puta sve. I to ćeš negde da nosiš sa sobom. Pa onda si još u većoj opasnosti i strepiš da li će neko zbog toga da te napadne, ubija, opljačka, da li će da te nekoga kidnapuje, da te ucenjuje, da ti sve živo pokupi. Nisu ti mnogo srećni. Glume pred javnošću sreću. Velike su muke pred njima, na njima i u njima. Velike muke. Evropski savjet i Evropska komisija, naši prijatelji, znate, vode račun o nama, licemerno priznaju da su zamlaćivali Beograd i Srbiju o tom nekom navodnom putu, otvaranju poglavlja, to su teške gluposti. A sada za 35. poglavlje jednostavno Evropski savjet traži, naređuje Evropske komisiji da im hitno dostavi predlog za izmeni dopune merila iz poglavlja 35. Koji bi u to za Srbiju bili uključeni i sporazum o normalizaciji odnosa sa takozvanim Kosovom i tako da i svi mogući aneksi. Dakle, i ovaj francusko-nemački plan, i ono iz Ohrida, iz Vašingtona, sve to živo i to im treba za sastanak, samit o pitanju baš Kosova i Metohije i opstanku Srbije 14. decembra. Ali tada negde počinje izborna tišina, ne sme da se mnogo talambasira i mi ćemo da idemo na izbore da glasimo za ono šta nam sad pričaju propagandno i obećavaju kule i gradove. Med i mleko, to su nam obećavali još 2000. godine kada su organizovali puč. Tadašnji DOS, plaćen sa zapada. Samo da isporučite Miloševića, aj samo Mladića, samo Karadžića, samo Lazarevića, samo ovoga i ono sve živo kad su isporučili, e sad bacite rezoluciju 1244 koju su oni izdejstvovali u blatu. A govorite kako su oni ratni zločinci, kako su samo oni krivi. I mi smo naivno to gutali. Demokratija. Šetali smo za demokratiju. E, sad je imamo. Sad je imamo demokratiju. Niko nam ne ističe podatak koliko se ljudi godišnje ubiju u Srbiji. Kažu preko 1500 je samoubistava. Od sreće, prevelike. Koliko ubistava u porodici. Zašto raste broj tih maltretiranja, posebno žena? Nasilja. Mala deca su počela da ubijaju. Zašto? Zato što su i u porodici okruženi srećom, ljubavlju ili tenzijama, nervozom i trkom da se obezbedi egzistencija. I zapostavljanjem onda dece i njihovog vaspitanja, ne obrazovanja. Vaspitanja, danas je takav sistem da ti obrazovanje ne treba. Kupiš diplomu, pažljivo izabereš koju, a u krajnjem nini bitno, samo nađi pravu boju partijske knjižice. Sva su ti vrata otvorena, da imaš i 5 poslova. Ne znaš ništa, pa šta je to bitno? Dobit ćeš 7 savjetnika za svaki posao. Narod plaća, penzioneri plaćaju, čovječe pa. Gde ćeš bolje? Toga nema niti u Alisi, zemlji čuda, kod, u toj državi, takozvane, deteku med i mleko. Naš ministar finansija ulozi deda mraza, prati predsjednika šta on govori, šta obećava i džepova naroda deli pare. Mladima, starima, socijalno ugroženima, povećava plate, socijalna davanja i tako dalje. Tako da evo sada srednjoškolcima daje po 10.000, osnovno školcima po 6.000 da kupe patike, da mogu da stave dole oznaku made in. SNS recimo, na primer, kratko, ali udarno napisano. Kao da nije ministar finansija, nego da je blagajnik. Ovaj obećava i on deli. 3 koze za gospođu, 2 traktora za gospodina,
i on ide i samo vadi para. I odakle vadite para? Da li je to u budžetu? Da li je ovo sve što su sada delili pred izbore predviđeno budžetu? Pa nije. Dakle, ako je u budžetu određena kvota para, a sad se deli, odakle se to uzima? Iz džepa daju. Možda Bajatović je dao, on ima preko 30.000 evra mesečno, a vodi firmu koja je gubitaš. Na što mu se plaća? Šta? To samo zna i oni koji ga plaćaju. Pa iz kase, iz budžeta. E pa nema za lečenje dece od retkih bolesti. Nema za ovo, nema za ono, za trudnice. Za konačni završetak Tiršove 2, za decu. Morali smo da damo, znate, košta je to ta putovanja, ti mitinzi, sendviči, pazite, to su sendviči, sa Parizačićem, a to je nešto ekstra, nema boljeg. A i to što onda posle toga već prvo zaluga podriguješ, pa da se zna da si jeo Parizačiće, čoveče koji ti je obezbedila država. Treba da budeš srećen. Tako da imamo Deda Mraza, može on kad ne bude više na vlasti, ministar, možda bude Deda Mraz, ja mislim samo će još saunice da mu nedostaju irvasi i on će biti glavna zvezda svetska. Xi Jinping šalje Evropi, Evropskoj uniji bolje rečeno, ponudi sno, a istovremeno stavlja Ameriku na veliku muku. Dakle, ne samo da je održan summit visoke delegacije Evropske unije u Pekingu sa čak na čelu najmoćnijom ženom sveta u ovom trenutku, Ursulom von der Leyen, već je glasno i jasno rekao da imaju potrebu, imaju želju i hoće da Evropu, da Evropsku uniju smatraju glavnim partnerom u ekonomiji i po mnogim drugim pitanjima. Šta to onda znači za Ameriku, zašto je na muci? Pa na muci je zato što onda gubi svoje pozicije u Evropi. Neće više da gledaju u tatu na zapadu, nego u mamu na istoku. A te mame nekada mogu da budu moćnije od tata. I nekada u stvari treba više slušati mamu nego tatu. Iskrenija je do dece nego otac. Iskrenija. Jer ona je nosila to dete. U životu. Ali u politici su te mame i tate zvanično braća i sestre. Veliki brat, velika sestra ili veliki policajac, žandar. Kina vodi svoju politiku mudru, a Evropa je u takvoj situaciji, posebno članica Evropske unije, da ne sme da rizikuje dalje propadanje i pojačavanje recesije. Ako već želi da ispoštuje onog velikog brata i da pod samo sankcijama i dalje trpi, onda i tu ima neko kraja. A taj kraj i ta tolerantnost, ta izdržljivost nije neograničena. I onda jedno od veliko tržište, jedna velika ekonomija, jedna velika mogućnost za razvoj, za saradnju, njima ne sme biti tek olako ispuštena iz ruku. Ne reaguju baš mnogo na ono što Amerika proglašava Kinu glavnim neprijateljem i Rusiju. A uz njih i Severna Koreja tu i Iran. Mnoge su igre sada, te igre nameću upravo ti lažni analitičari, propagatori, agitpropovi, koji su ciljevi rata u Ukrajini i tako dalje. Kada se govori o tome ko će da pobedi, ko da izgubi, kažu na zapadu i Biden i Stoltenberg i Kirby, a to kažu i Netanjahu i Zelenski, ne smiju da izgube. Oni se bore za zaštitu Evropi i drugih država sveta.
Biden, Kirby, Stoltenberg kažu, to kaže Zelenski. Pa ako izgubimo u Ukrajini, napašće Putin i Rusija druge članice NATO. Pa to su takve gluposti, ali pazite, to pokazuje koliko oni ne poštuju svoj narod. Misle da je narod glup. Rusija će da ratuje nekoliko godina, da se iscrpljuje, da gine, da troši, da se zadužuje i ona, da bi onda tek tada krenula da osvaja druge članice NATO. Teške gluposti. Pa da taj plan imala, ona bi krenula odmah u glavu, u čelo. A onda posle sa pipcima i sa prsima mnogo lakše. Ali oni tu propagandu plaše naroda se odobri još više para. I hoće na taj način da speru sa sebe odgovornost za krivicu, za vođenje ratova. I za tolike potrošene resurse, pre svega ljudske. Ljudske resurse. A znate koliko to daje ti ratovi zagađenja i klimatskim promenama? Pa mnogo više nego sva vozila sveta. Ali oni bacaju ljagu na vozila, na ugalj. Čak i to nije toliko koliko ratovi, koliko hemija, hemijska industrija i mnogo toga zagađuju planetu. I posebno sve to što se radi na planu zračenja. Ali, ko te pita, ako imaš medije u rukama, ako imaš propagandu u rukama, ponovi nešto 100 puta, to će biti istina. Trenutno, evo vidite, je najaktuelnije upravo sve šta se događa na ova dva ratišta. Zelenski je na neki način pred bankrotom, ako može tako da se kaže, nije prošlo u Senatu, u Kongresu, predviđenih 60 milijardi za dolara za Ukrajinu, negde 40 i nešto milijardi za Izrael i ostala ratišta, tamo gde oblažu. Tako da je i Zelenski na muci i ostalo. Ali on ima dovoljno milijarde već naštekanih, pa može malo da i finansira. Bilo je razmišljenja da dođe Zalužni na mesto Zelenskog i on je čuo te priče i odmah je, pre nego što se stupilo sa njim u kontakt i ozbiljno pregovaranje sa Zapada, normalno tajno bi se to radilo, on je rekao da, možda se dođe do pobjede, ali trebam da dobijem 17 miliona granata, a po najviše onih 155 mm, raznorazne raketne sisteme i tako dalje, i 400 milijardi dolara. Lupa u čelo. Ne može ni sa 10, ni sa 50, ni sa 60, treba 400. Do sada je potrošio Zelenski 500 milijardi, ništa nije uradio. 500 milijardi je šteta na objektima privredi i svemu u Ukrajini. E, ja ću sa 400 da rešim situaciju. I dajte mi stvarno 17.000 granata. 17 miliona granata. Tako razmišljanje ima logike. Jer on može da napravi armiju milionsku sa dobrovoljcima, sa legionarima, sa plaćenicima, da kaže imate dnevno 1000 dolara. Znate koliko bi ih došlo? Ispraznili bi svet. Svi mogući ekstremisti. Dakle, on ima neku logiku razmišljanja. Ali koju logiku ima Zapad da veruje svemu što se govori, kako im preti opasnost od Rusije, ja to ne znam. Ili to je toliko grupo. Pa ko ima 800 i nešto, 1000 i nešto baza ima i članice NATO po svetu? Rusija nema. Ni jednu. Ima 12 u neposrednom okruženju. Tamo gde je tangira. Nema po svetu. Znate kakva je bila kriza kubanska kada je trebalo da se instaliraju ruske rakete tamo. Oni sad hoće da dođu do kapije Moskve, maltene. Teško će moći. Nije više Rusija ona iz vreme Jelcina, to i Gorbačova, niti približno. Ukrajina je upala u sopstvenu zamku, već smo govorili o onoj emisiji, oslobađa navodno teritorije, u stvari se sami sklanjaju ruske vojnici, pre toga je odatle odvoje narod od vojske, i sada kažu, eto, oslobodili smo. Pazite kako su glupost napravili,
da kada su prešli kompletne ruske snage na levo obalu Dnjepra i onda su se povukli malo u dubinu, oni su potrčili da pređu preko Dnjepra, da eto napravi neki mostobran. Izginuli ih je da ne smiju da objave to ni Rusi ni Ukrajinci. Katastrofu su doživjeli. Ali je nešto i prešlo. I sad kaže, evo uspe, prešli su na levu obalu sa snagama. I gde će dalje? I za leđe imaju najmoćnu prepreku koja će biti posebno sad u vreme zime i topljenja svega kad to počne da se topi. Sami će sebe poplaviti. Ali tamo je sve kodirano, odnosno skinute koordinate. I to ključaju svaki dan tamo. Čim vide da su se negde naslikali, i tu su bili, skinuli su sve koordinate. Sve obeležili. Pripremili vatre, elemente. Samo pljuckaj. U takve zamke su upali i na svim delovima ratišta. I na istoku, i u centralnom delu, i na zapadu. Svuda. I kod Avdejevke, i kod Bahmuta ranije, i kod Zaporožja. Dakle, na svim tim frontovima oni imaju strahovito velike gubitke. Ali da mlade gube i da treba da im bude u regularnim jedinicama prosek 54 godine starosti, onda možete da zamislite kakva je to i kakva, kolika sila i snaga. A ovi propagatori kažu pobeđuju, specijalce. Evropa, međutim, strepi od svega toga što je sama zakuvala, jer očekuju da u tim talasima migranata dođe dosta ekstremista, šta će biti posebno u vreme praznika, novogodišnjih i božićnih praznika. Da će tada biti haos i bit će jako opasno u to vreme biti bilo gde, gde je veća grupa ljudi. Na stadionima, na autobuskim stanicama, na aerodromima, na željezničkim stanicama, tržnim centrima raznoraznim, uvek svuda tamo gde ima veliko broja ljudi. Jer danas ne mora više da se uđe na stadion da se nešto radi. Imaju dronove. Vidjeli ste u sred Srbije, u Beogradu, dron albanski je nosio na stadionu i po stadionu zastavu. Znate čiju. Rekao se već da Zapad nije svoj, da njim komanduju neki drugi centri moći, pre svega vojno-industrijski kompleks, finansijski centri, i da moraju da igraju jer upali su u svoju zamku. Ali zanimljivo je da istaknemo da šef Pentagona Lloyd Austin preti kongresminima, ljut je što nije usvojen ovaj plan za Ukrajinu za dodatnih 110,5 milijardi dolara, pa kaže kongresminima da će poslati sve vaše ujake, rođake, sinove da se bore protiv Rusije. Oni time preti. Dakle, u velikoj panici. Netanjahu preti Hezbollahu i najavljuje rat do potpune pobjede, kaže ako pokrenu taj treći libanski rat. General pukovnik Mark Tus, nekada visoki zvaničnik belgijske vojske, kaže da je toliko potrošeno sve da recimo Belgiji treba, ako bi samo dva meseca učestvovalo u ratu, 5 do 7 milijardi, znači negde otprilike 100 miliona evra dnevno, ona nema te pare, potrošila je velike količine oružja, municije slanjem Ukrajinu, nema te proizvodnje koja će to tako brzo da popuni svima, ali će na tenane da radi ona američka, odakle uzimaju, pa kaže i najavljuje tajno oružje iz praje istorije, kamen i vrelo ulje. Doslovce kaže da će da se brane kamenom. Pa isto ako budu kamenice opasne, velike, moćne, one mogu stvarno da poremete situaciju na ratištu. Preti se i Hamasu, ne samo Hezbollahu, kaže Netanjahu, uništit ćemo Hamas da više ne čine zločine. I šta to produkuje? Produkuje odgovor, uništit ćemo IDF, da više ne čine zločin. Izraelsku vojsku. Dakle, ne može se tako uništiti terorizam, kako oni kažu. Samo se produkuje, generiše. Ubiješ mi majku, oca, babu, dedu, ujaka, strica,
brata, sestru, a onda od preostale braće tražiš da izdaju one koji brane. To kaže ministar odbrane Izraela. Pozivite ko je to ciniza. Međutim, imaju oni svoje planove kako da se brane, pa čak napadaju i Gutereša ponovo, ministar inostranih poslova Izraela, da je on opasan po celi svet zato što traži da se zaštite civili. Jer to je onda opasna igra. Ako se digne na nivo Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti, da se o tome razmatra. Jednom su utišali tu raspravu, učutali kada je skočio njihov ambasador u Ujedinjenim nacijama, kada je Guterres spomenuo upravo nešto tako, ali nije ga učuto, on i dalje govori da ta humanitarna katastrofa ide na dušu u Izraelu i da to nije borba samo protiv terorista. Bore se ti protiv terorista kojih ima i treba svuda da se bore, ali ne protiv civila. Ubiješ stotinu civila da bi ubio jednog teroristu, pa to su teške gluposti. Ali one borce, teroriste za zapad, ne smatraju njihovi građani teroristima, niti obližnje države, jer oni su i u vlasti, i u politici. Oni su ta regularna vojska, za njih regularna koja ih brani od daljih osvajanja teritorija. Vidite da su ih suzeli, da su u zadnjih 40-50 godina toliko teritorija im zauzeli i okupirali, napravili svoje nasilje da više se nema kud. Neće biti dovoljno za bogataša sveta da odu u taj tajni grad ispod Kalifornije, 129 cendara, gradića, za svaki dat otprilike po milijarda dolara, dakle imaju tajne izvore, tajne gomile para i mogu da finansiraju u krajnjem ako ne odobri Kongres i Senat i Ukrajinski rat. Ili na Bliskom istoku. Crne fondove imaju od uvek. E kako se do tih fondova dolazi, onda vam je jasno kada se zauzme teritorije da se kontrolišu tokovi drogi, svega oružja, belog groblja i mnogo čega. Evo, poštovani gledalci i slušalci, otprilike to smo imali za danas kao težišno. Ja vam želim lep vikend. Pratite ova izborna događanja. Ko šta priča, ko šta obećava. Više puta smo rekli, dobro slušajte ko šta govori vezano za očuvanje teritorijalnog integriteta Srbije. Nema komadanja, nema tu nikakvog kompromisnog rešenja da se Srbije podeli, jer ne bi se to zaustavilo samo na Kosovo i Metohiji, već i na Vojvodini kasnije, tako da je to nam je Cobel poručio odavno. I drugo, da li će se prodavati prirodni resursi? To se misli dalje i na energetski sistem, EPS, na telekomunikacije, jer smo prodali skoro sve. Banke smo prodali, rudnike zlata smo prodali, banje smo 90% privatizovali, izvorišta vode 93%. Šta će nam ostati? Asfalt, putevi ovi. I da se vozimo zapraženim vozilima po njima. Zapraženim vozilima. Iako imamo jeftiniju naftu i gas od Rusije nego Evropa, u mnogim državama Evrope je jeftinije gorivo nego kod nas. Zašto? Zašto? Evo, ja vas pozdravljam i da čujemo i ovu našu špicu, pa da se pozdravimo za ovaj vikend. Srbija među šljivama. Srbija među šljivama.